prvo ti čestitam, ti si juče postala predsednik Skupštine. Da, hvala. Ajde, sad jedna izjava povodom toga prvo. Ovako, juče smo otvorili tu zvaničnu Skupštinu omladinsko-terenske jedinice Crvenog krsta Pirot u svečanoj sali opštine Pirot. Izabrali smo predsednika, potpredsednika i sekretara omladinsko-terenske jedinice Crvenog krsta Pirot. Predsednik sam ja, potpredsednik Ljubica Dimitrijević i sekretar Teodora Delčev. Imamo goste, kao što vidite, iz Crvenog krsta Aleksina, Crvenog krsta Gadžin Han i Crvenog krsta Ćićevac. Oni nam tu pomažu, zajedno sada imamo akciju, akcija će trajati do 14 časova, prikupljamo školski pribor, kao što ste zabeležili, akcija za sada dobro prolazi i mi smo jako zadovoljni, ljudi su, vraćanci su pokazali da je dobrota ipak tu kod nas prisutna i da možemo da prikupimo školski pribor za decu koje je to potrebno. Da nam dobrota postane navika. Tako je. Postaće, prošlog puta je bila isto uspešna akcija, ovog puta već sledeća i lagano postaje dobrota navika. E sad, navika. Kako će to stići do dece koje ne mogu da kupi? Na koji način ćete to doraditi? To će najvjerojatnije biti seoska deca, zato što seoska deca nemaju toliko dovolj, nemaju ni knjižar, ni to. Tako da ćemo mi sa našim upravnim odborom, sa zaposlenim ljudima u Crvenom krstu, vidjeti koje deca su najugroženije i koje deca bi to najviše značilo. I ta deca će dobiti taj pribor. To su, otprilike će biti deca mlađih razreda, mlađih, da. Od prvog do četvrtog, peti i osmi možda i tako. Dobro, Luna, evo gužva, radi se dosta. Da, tako, rade. Bravo. Hvala puno.